Prvi međunarodni sajam poljoprivrede u Bogatiću planiran je te godinama. 2019. smo krenuli u realizaciju sajma, ali korona nas je tada stopirala, nismo mogli da ga organizujemo zbog epidemioloških mera. Evo sada, uz veliko zadovoljstvo i sreću, mogu da kažem da sad u subotu će se organizovati sajam poljoprivrede u Bogatiću. Oprema i mehanizacija će se nalaziti ovde ispred sportske hale u Bogatiću, a u sportskoj hali će se nalaziti štandovi gde će biti proizvođači stočne hrane, izlagači semenskih kuća, izlagači đubriva. Takođe ćemo imati banke gde će naši poljoprivrednici moći direktno da se raspitaju vezano za uslove što banke daju kredite. Uprava za agrarna plaćanja takođe će biti na štandu gde će poljoprivrednici moći da ih pitaju sve vezano za njihove zahteve, za nove pravilnike, šta se planira u toku ove godine od novih pravilnika da izađe. Takođe na sajmu će biti Zadružni savez Srbije, gde sve veće zainteresovanje za otvaranje novih zadruga, gde će i sam direktor Zadružnog saveza Srbije prisustovati i poljoprivrednici će direktno od njega moći da čuju kakvi su to uslovi za otvaranje nove zadruge i udruživanje poljoprivrednih gazdinstava. Imamo preko 10 vrsta traktora koji ćemo videti u subotu ovde na sajmu i moram da se pohvalim da će premijera našeg traktora Majevica, koji se proizvodi i sklapa u Srbiji, imati premijere ovde kod nas u Bogatiću na sajmu. Pozivam sve poljoprivredne proizvođače da posete prvi međunarodni sajam poljoprivrede u Bogatiću 5. marta u subotu od 10 do 17 časova. Ulaz je slobodan za sve poljoprivrednike.